Alô, Jorge Papadubi. Šta radiš? Ja? E, slušaj, Ali, jel znaš zašto je banana otišla kod doktora? Ne? Zato što joj se ljušti koža. Kafa? Laži. Šta laži? Sad ću ja doći gore po tebe. Ti se spremi, ja da? Važi. Ajde, vidimo se. Pričat ćemo na kraju. Opa, imam viceva. Važi. Ćao, ćao. A dajte, nije valjda da... Ha? Šta? Šta ti je, ajde, šta si se usa? Nije Magda, nego njena mama Lucija. Sam ćeš morat da ispričaš vic da osvoji žensku. Jesi vidio kako se to radi?